U sledećoj temi u danu uživo govorimo o izgradnji mini hidroelektrana u Srbiji. Srbija je još 2013. godine objavila javni poziv za izgradnju hidroelektrana, čime bi ispunila obaveze prema energetskoj zajednici da do 2020. godine da bi imala 27% potrošnje energije iz obnovljivih izvora energije. Zbog čega se u sve više krajeva u Srbiji organizuju protesti zbog gradnje? Da li je opravdan strah građana i šta je tačno u najavama da ministarstvo planira reviziju pojedinih uslova za izgradnju? Gosti dana uživo su Veljko Perić iz firme LM Hidro Eko, koja se bavi izgradnjom hidrocentrala i predstavnik udruženja, i Aleksandar Jovanović iz udruženja Temska. Dobar dan i dobrodošli u dan uživo. Krenut ćemo od vas, gospodine Jovanović. Evo, svedoci smo sve više protesta građana koji su nezadovoljni upravo zbog izgradnje hidroelektrana. Da. Koji su razlozi za to? Razlozi su vrlo jednostavni. Nestanak, potpuni nestanak naših reka. Znači, ja pre svega ovde govorim o Staroj planini, mada ta priča važi za celu zemlju. Znači, na delu je sveopšti napad na naše reke pod izgovorom da je sve po zakonu, da se poštuju biološki minimumi, a kada neko kaže biološki minimum, gospodin Petrović je malo pripričao sa mnom, kada neko kaže biološki minimum, znači ostavit će on biološki, to znači će ostati bez vode. Vrlo prosto. A kako se dolazi do dobijanja dozvola? A na osnovu čega prosto postoji ta vaša procena? Pa vrlo prosto. Evo, pogledajte Jošanicu. Znači, dve reke. Samokovka i Jošanička reka ne postoje. Znači, tu se nije pošto, ne da nije pošto biološki, tu ne postoje ni dokumenti koji su bili potrebni da se to gradi. Znači, tu je prekršen zakon i sproveden brutalni. Znači, kolektivno iživljavanje na dvema reka koje više ne postoje. Znate kako to izgleda? Pojave se bageri jedan dan i sravne reku sa zemljom, pobiju sve živo u njoj. I onda ljudi gledaju i ne mogu da veru, to im se nikad u istoriji nije desilo. Znači, ljudi čiji su preci se nastanili pored tih voda, sve opste na tim vodama, onda dođu bageri i kao što se dešava trenutno na Crnovrškoj reci, znači to je opština Knjaževac, to je Stara planina, takođe na Rakitskoj reci, znači ljudima su sravnili reke sa zemljom i u ovom drugom slučaju čak i put kojim njihova deca idu u školu. I to je sve po zakonu. Znači, nijedan zakon neće opravdati one koji se pozivaju na to, a zakon kaže nešto sasvim drugo, a to možemo da pričamo malo kasnije. Hajde da čujemo gospodina Perića, upravo vi kao investitor, da li je baš tako kao što gospodin Jovanović govori? Kako to izgleda iz vašeg ugla? Pa vidite ovako, postupak pribavljanja administrativno-tehničke dokumentacije i građevinske dozvole za izgradnju mini hidroelektrane je izuzetno naporan, težak, dugotrajan proces, traje od 3 do 5 godina negde. To je 5 godina u koje učestvuju svi imaoci javnih ovlašćenja i sva ministarstva, gotovo sva ministarstva, je multidisciplinaran posao. Stvarno zahtevan, ogroman. Procedura i zakonodavstvo u tom smislu je relativno komplikovano, ali u svakom slučaju veoma detaljno. Iz tog razloga to tako i traje. Dosta je to pipava. Vi sad govorite o onim koje probleme imaju investitori kada uopšte se upuste u izgradnju. Tako je, da biste vi, investitor po prirodi stvari ne bi trebalo da je stručno lice, ali postoje lica koja imaju licence odgovarajuće da biste vi mogli da izradite i administrativnu dokumentaciju i da biste mogli projekte da napravite. Nakon te procedure, da li je neko na terenu sutra u toku izgradnje poštovao ili nije poštovao uslove koje je imao u toj administrativnoj dokumentaciji, to što govori gospodin, to je nešto što je pitanje inspekcijskog nadzora u toku gradnje i inspekcijskog nadzora u toku eksploatacije. Znate, ali degradirati kompletno nesnaf i kompletnu branšu iz tih razloga... Konkretno, vaša firma je izgradila jednu hidroelektranu. Da li je bilo ovoga o čemu gospodin Jovanović priča? Ne. Da li je inspekcija dolazila, da li je bilo prijava građana? Evo, sve smo imali moguće inspekcije, nego baš sam ga pitao, pošto on ide pa slika, pitao sam ga što nije došao kod nas da slika nešto, kako smo mi izgradili to što smo izgradili. Hoću da vam kažem samo da, jednostavno, ne možete generalizovati to kao u visokogradnji. Doće neko izgradiće objekat bez građevinske dozvole, to ne znači da treba zabraniti gradnju visokogradnje. Vi se pretpostavljam slažete sa gospodinom Jovanovićem da onda ima ovakvih slučajeva o kakvima on priča, gde prosto dođe do ispuštanja reke i da ljudi
slučajeva da ljudi kompromituju uslove koje su dobili, pa nisu izgradili po tim uslovima ili ne znam koji su razlozi, u svakoj branši ima, razumete? Mm-hmm. Zato služe inspekcijski nadzori koji to treba da kontrolišu. Tako da, mislim da je adekvatno rešenje da se kontroliše ono što je prethodno odobreno. Međutim, pričali smo malo pre o... Vi ste, dakle, dobili sve dozvole koje je trebalo da dobijete za izgradnju. Pa, evo, objasnim vam jednu stvar koja je... Stvari moraju da se malo gledaju sa krupnije tačke. Strateška odluka države je da se izgrade obnovljivi izvor energije. Da nestanu naše reke, to je strateška odluka države. Ako mogu, samo ja vas neću vam upadati u reč, samo koliko mogu. Strateška odluka države je da donese, da se izgrade obnovljivi izvor energije maksimalno koliko kapaciteti naše države dozvoljavaju. Ja ću vam reći nekoliko razloga zbog kojih smo to uradili, a to nisu samo razlozi obaveza naših prema Evropskoj uniji, jesu i oni, ali su prevashodno razlozi i onoga šta je to u kojoj mi okolini i gde mi živimo danas i gde će naša deca da žive. Mi trenutno veći deo svog energetskog sistema, to jest električne energije, proizvodimo iz uglja. Taj ugalj u svakom slučaju je za prirodu onaj najgori način i za nas koji živimo tu. I zato se upravo radi na projektu izgradnje hidroelektrana. To ne samo hidroelektrana, bilo kojih obnovljivih izvora energije, jer svaki megavat proizveden u tim obnovljivim izvorima znači manje proizvodnje iz uglja. Ali ako mi imamo ovakvu situaciju o kojoj gospodin Jovanović priča na terenu, šta ste vi još zatekli? Poznato je da sve više imamo protesta, a protesti su aktuelni i po regionu. Vidite, ovako, mi govorimo zaštićeni. E sad, ja se izvinjam, ono što moram da vas pitam, kome ste se vi obraćali? Vama sigurno investitor nije odgovoran. Da li ste... Naravno da ne. Gospodin ministar Goran Trivan, koji je ljut jako na mene zato što tražim od njega da ispuni ono što je obećao. 25. augusta, kad smo se videli po predmetu Toplodolska reka, kad su nam zapretili gospodin iz energetike, gospodin Antić i Radmilo Nikolić, direktor Heđa Edab, da će nas ostaviti bez svoje jedine preostale reke, govorimo o Toplodolskoj reci, pošto smo 90. ostali bez Visočice i bez biološkog minimuma, znači ostali smo bez najmoćnije reke. Gospodin Perić zna o kojoj reci reč, zato što su se nameračili na nju na prostoru Vladikinih ploča. U pitanju je MHE Pakleštica, koji inače ne postoji u prostornom planu. Znači, priča o biološkim minimumima. Znači, uzmite bilo koju lokaciju u ovoj zemlji. Dobro, ali sad ste upravo pomenuli ministra Trivan. Ministar Goran Trivan je obećao da će Staru planinu zaštititi od malih hidrocentrala. Znači, da neće dozvoliti taj dragulj, kako je on rekao. Ministar Trivan je rekao i da će krenuti da preispituju dozvole. Ali od toga nema ništa. Da li se to desilo? Naravno da ne. Mm-hmm. Gospodin Goran Trivan ne želi da razgovara s nama. Znači, ne želi da otvara tu temu, a obeća da će to da uradi. Ne želi da dođe u Temsku, a obeća da će doći u Temsku. Ja ga puta pozivam, evo tu i gospodin Perić, da preispita još jednom sve ono što se dešava na Staroj planici, ti mora da se prekine. Mi smo ostali, od kad je on postao ministar, bez dve svoje reke. Evo sad nam preti opasnost da ostanemo bez Visočice. Kada bi se poštovali zakoni i kada bi se primenili zakoni, recimo kakvi su u Sloveniji ili u bilo kojoj evropskoj zemlji, gospodin Perić bi mogao u Staru planinu da investira u poljoprivredu, u proizvodnju sira, da razvija pašnjake, stada i tako dalje, da se bavi lekovitim biljem. To nije mesto za izgradnju hidrocentrala. Ali ako je država prosto odredila lokacije na kojima treba da se izgrađuju hidrocentrale, prosto gospodin Perić u tom slučaju može samo da se... Sad su imali komisiju koja je zasedala, sad je zasedala komisija po pitanju, samo završi. Komisija koja je zasedala po pitanju izgradnje urbanističkog projekta koji treba da bude sproveden u opštini Pirot po pitanju baš hidroelektrane Pakleštica. Oni su smislili da probiju 2 km tunel i da mesto gde je najveći izvor života, gde je najveće plodište riba, gde žive rakovi, gde žive na desetine vrsta ptica, znači to je najveći biodiverzitet tu, da oni lepo isuše Vladikine ploče i prevedu kroz tunel 4 km Visočicu u najmoćniju reku i da ostaje potpuno bez vode. Reći vam gospodin Perić biološki minimum. Kad vam neko kaže to, ponavljam, to znači da ćete ostati bez vode. To vidimo na svakom primjeru. Gde god su radili mali hidrocentrali, ljudi su ostali bez vode. Dobro, da li je tako? Šta vi kažete? Evo, prvo da vam dam jedan primjer, pošto je gospodin spomenuo Sloveniju. Ja ću vam spomenuti Norvešku. Norveška je zemlja koja je u vrhu zemalja koje su eco-friendly. To znači zemlje koje 99% troše iz obnovljivih izvora energije svoju električnu energiju. 99% izgrađenih objekata tamo su jezera i derivacione elektrane.
Znači, u praksi primer da ovo sve što govori gospodin je netačno. U praksi u kojoj država propisuje uslove, u kojoj se sve to gradi i u kojoj se nadziraju ti radovi. Funkcioniše fenomenalno. Znate kakav je rezultat? Da im je zagađenje vazduha na minimumu, a da im je cena 5 puta manja električne energije. Jer što je više imamo u nominalnom smislu, to će on, ali na tim svim protestima građani tvrde da prosto nestaju reke, da oni nestaju bez vode koja njima u planinskim mestima služi, između ostalog da... Pa da vam kažem nešto. Vama dođe ovde gospodin Jovanović i kaže ja sam bio na toj reci, nema vode. Pa da li to znači da na elektrani mojoj nema vode u Bjelšu? Ne znači. On je otišao i izabrao neke dve koje mu se odgovaraju da nema iz ko zna kakvih razloga, znači dolazimo u detalje. I generalizuje celu situaciju da ćemo mi zbog toga da se upropastimo. Malo pre ste me prekinuli, počeo sam da vam pričam kakva je razlika ako mi sada donesemo odluku da ukinemo izgradnju bilo kakvih obnovljivih izvora energije. Imaćemo ugalj koji imamo danas, nemamo drugi. Ukoliko ne ispunimo obaveze prema Evropskoj uniji, mi ćemo morati obnovljive izvore energije da kupujemo iz inostranstva, pored sopstvenih koje nećemo izgraditi, iz ne znam kojih razloga. Nećemo ih izgraditi. Ima jedna stvar koja je dve su stvari ključne. Ugalj nam donosi karcinom pluća u nenormalnim količinama umiru ljudi. To imamo konstantno. To nije izvor energije koji je dugotrajan. Ja ne bih da preko televizije licitiram kog će trajan. Neće dugo. A kad ne bude dugo, mi ćemo biti potpuno zavisni od električne energije. Ne postoji način da vi proizvedete električnu energiju da nemate nikakvo učešće u prirodi. Da kažete, pa ništa ne radimo. To ne postoji. Ovde se radi o tome, dajte da proizvedemo električnu energiju, a da što manje imamo uticaj na prirodu i na život. Upravo to je ono čemu gospodin Jovanović govori. To nije, ajmo da ukinemo potpuno svu ugradnju. Ne, nego je to, dajte molim vas da kontrolišemo taj biološki minimum. Jako bitna stvar da vam objasnim šta znači biološki minimum. U 3 meseca godišnje, a negde i 4 meseca godišnje, biološki minimum na rekama je od 5 do 10%. Elektrane dobijaju kao obavezu da puštaju 15 do 20%. Znači, kad nema elektrane, vi imate 10% biološki minimum. U tom minimumu živi sav ovaj životinski biljni svet. Izvinite, ako ste postavili elektranu u kojoj konstantno ona ima obavezu da pušta taj biološki minimum, koji prelazi prirodan biološki minimum, kako je to ugrožen taj biološki živi i životinski i biljni svet? Nije. Jeste u slučaju, ako neko bude zloupotrebio to, pa ne bude puštao taj biološki minimum. Ali mi govorimo o ekscesnim situacijama u kojima će neki korisnici u toku eksploatacije da koriste tu poziciju i inspekcija ih neće kontrolisati. Samo da, to. Još kad bi Jošanica bila u Norveškoj, to bi bilo super. Niti Jošanica u Norveškoj, niti Rupska reka u Norveškoj, niti Toplodolska reka u Norveškoj. Mi smo ostali bez reka. Ja sam vas pitao da li ste vi podneli, nekoj inspekciji zahtev podne, da su bile su fantomske, stalno su bile fantomske inspekcije Ministarstva ekologije, Ministarstva građevina, neobeležena gradilišta, bageri bez tablica, desetine kilometara cevi za potpuni nestanak naših reka. Vi to vrlo dobro znate. Jeste vi prijavili nekome da nema biološkog minimuma? Čekajte, samo da vas pitam. Koliko kilovata vaša hidrocentralna Jošanica ima? 300. I koliko ona participira u ukupnom našem energetskom bilansu? A ne. A ne. Znate šta? Kažem koliko. U promilima nestaju reke zato što neko pravda priču o našim ukupnim energetskim bilansima i obavezama prema Evropskoj uniji. Malo pre sam vam rekao, Norveška 99%. Samo polako. Hajde ovako, prosto ja ću da razgovaram sa vama. Interesuje me, prosto vidite šta gospodin Perić priča, prosto postoji obaveza, odnosno sama država je raspisala konkurs da se grade hidrocentrale. Vi primećujete nepravilnosti, vi se obraćate inspekcijama, vi se obraćate ministru. Ako sam mogla dobro da pročitam, čak ste jednom razgovarali i sa predsjednikom Vučićem, koji vam je obećao pomoć, je li to tačno? Tako je. I razgovarat ću ponovno. Razgovarat ću ponovno zato što očigledno ljudi iz ministarstva i oni koji su nadležni to reaguju samo kad gospodin Vučić ih pozove i tako dalje, da sad se ne izražavamo ovde. To što priča gospodin Perić, znači to što... Imamo jasnu sliku, evo Jošanica. Gradili su ljudi na Jošanici hidrocentralu. On kaže 300 kilovata. Koliko je to u ukupnim našim bilansima? Pa mogu da vam odgovorim. Koliko? U Norveškoj 99% ukupno. Ali vi pričate o Norveškoj, ja pričam o Jošanici, nije u Norveškoj. Može da bude i u Srbiji, ali vi opstruirate tu gradnju. Vi niste konstruktivni. Vi niste rekli, dajte molim vas... Vi ste vrlo konstruktivni, da ostavljate nas bez vode.
Vrlo ste konstruktivni. Ne, kako? Ja pa vas nisam ostavio bez vode. Pa Jošanica je ostala bez dve reke. Ne postoji ni biološki minimum tamo. Na elektrani koju smo mi izgradili imamo potpuni biološki minimum. Imamo sve održivo. A gde? Zašto ne snimamo? A zašto nema ribljih prsta tamo? Gde nema? Cela Jošanica ne postoje, pastrmka se tamo vrestila, to više ne postoji. Pa gospodine, vi niste bili na mojoj strani. A već pričate unapred da znate da nema tamo ništa. Nije tačno. Ne, a ima riba u Jošanici. Apsolutno. Pa tamo ne možete noge da operete u Jošanici, kamo li riba, nemojte pričati. Meni se čini da prosto vi ste upoznati s ovim. Šta ste vi po struci? Ja sam po struci producent. A nemam veze sa ekologijom i tako dalje. Moje poreklo vodi iz sela Temska. Znači, selo Temska je ostalo 90. godine bez najmoćnije reke na Staroj planini. Ne postoji nikakav biološki minimum. Ostali smo bez... Mi smo se družili s rakom, mi smo u toj reci prohodali. I znamo šta znači biološki minimum. I onda se pojavila država dve godine nakon toga da... Ali prosto ne može gospodin Perić da odgovara zbog toga što je država odlučila da prosto se grade hidrocentrale. Ono što država treba da kontroliše, ono što vi govorite, jeste inspekcije i to upravo je, to sam i rekla, ministar Trivan rekao da će se preispitivati dozvole i to je sve pokrenuo Zavod za zaštitu prirode. Ajde ovako, mi uporno pozivamo. Znači, ono što smo se dogovorili sa gospodinom Trivanom, ajde otvorimo celu priču. Ajdemo sve predmete stavimo u javnost, ajde da uradimo konačno tu reviziju koju je obećao pre 100 dana gospodin Triban. Ajmo da stavimo sve na sto, ajmo da dovedemo stručnjake, svako iz svoje branše. Ajmo da vidimo gde to reka nastavlja svoj život, gde to nisu ugroženi sistemi, eko i tako dalje. Nikakav problem. Naravno da niko nije protiv da ljudi prave struju. Niko lud nije da to da bude protiv toga. Dakle, vama ne smeta izgradnja malih hidroelektrana? U smislu, ako se poštuje zakon, ako se poštuju taj biološki minimum. Evo, pošto ja idem da slikam, gospodin Perić kaže da je njegova hidroelektrana potpuno benigna sa aspekta zaštite. Ajde, napravimo prilog u gospodinu Periću i njegovi hidroelektrani za primer svima. Nikakav problem. Uslov je da reka nastavi da teče. A vi gradite trenutno, koliko sam mogla da vidim na vašem sajtu, još 4 hidroelektrana? U planu nije sve. Ovo su, ima ih i pribrzkih elektrana, to je malo drugačiji tip, nije ovog derivacionog tipa. Kakva je situacija? Upravo da li se dešava ovo čemu... Pa znate, kada vi... Jako je bitno šta, kako sagledala stvari javno mnjenje. Mi kažemo ponekad, znate, stručne službe. Da, znate, ukoliko konstantno u medijima pričamo o tome kako nam je to državni neprijatelj hidroelektrane, u jednom momentu će neko nekog negde da povredi. Moramo da vodimo računa šta izjavljujemo, znate. Rad stručnih službi koje treba da kontrolišu zakonsku regulativu, to je ono što treba svima nama. To je ono što treba i investitorima, treba i građanima ove zemlje. Drugo, i građani i investitori su u većinom slučaja građani ove zemlje. Znači, hteo sam da vam kažem jednu drugu stvar koji su razlozi suštine uopšte da se mi bavimo ovim. Jedini dragulj koji mi imamo u državi, jedan od, ali najkrupniji koji imamo za naše generacije je čista voda. To je neki resurs koji Republika Srbija ima i imaće u narednom periodu. Ta čista izvorska voda postoji iz tog razloga što je pokrivač od ozgo takav da sve atmosferske padavine koje su u velikoj meri zatrovane prolaze kroz filter zemljišta i dolaze u podzemne vode kao čista voda. Eksploatacijom uglja i svih ostalih površinskih eksploatacija. Mi skidamo taj filter od ozgo i puštamo direktno atmosferske padavine da zagađuju podzemne vode. Znači, zagađujemo ono što je jedini resurs našoj deci jednog dana od koga mogu da žive. Ono što je danas nafta, jednog dana će biti čista voda. Znači, morate da razumete, prevashodno mi moramo koliko god možemo da se rešimo uglja. Ne samo zbog obaveza prema Evropskoj uniji, valjda imamo obaveza prema sebi i svoje deci. Tako da, da ne pričamo o tome šta se dešava sa ribom iz termoelektrana, pošto sve ispuštaju toplu vodu u reke koje ribe ne preživljavaju. O tome niko ne priča. Šta je s našim ribom? Ja vas molim samo da završim, evo neću vam upadati u reč. Znači, da govorimo o efektima koje pravi danas proizvodnje iz uglja, to je u kataklizmičnim razmerama. Mi imamo situaciju globalnog zagorevanja koje je pokrenulo celu ovu priču gde za 60-70 godina imamo povećanje od 2%, 2 stepena. 2 stepena povećanje temperature već dolazi u onaj ciklus iz kog mi nemamo povrat, u kojem imamo konstantne požare, iz njih emisiju koja pojačava efekte staklene bašte i ciklus iz koga nemamo povratka. Znači, mi imamo situaciju uopšte, nemamo takvu da kažemo nećemo, mi moramo nešto.
gospodine Jovanoviću, vi večeras kad dođete kući, nemojte upalite struju u kući, nemojte da je trošite. Ajde da obustavimo, nećemo ništa da gradimo, ali nemojmo da trošimo struju. Ali ako hoćete da nastavimo da živimo ovako kako živimo, moramo i na nekakav način praviti. Ne kažem da treba da je pravimo na način takav što ćemo da lomimo preko kolena i što će dva čoveka negde da donose odluku. Ali mi ovde radimo, govorimo o tome da državne institucije izdaju po planskim dokumentima, izdaju ili ne izdaju dozvole. Na Staroj planini koju ste spomenuli, 60 i nešto lokacija je u prostornom planu Stare planine. Prostorni planovi se donose tako što lokalna samouprava predloži, sve institucije države učestvuju u donošenju prostornog plana. Svi imaoci javnih ovlašćenja, na kraju nekoliko javnih rasprava, nakon javnih rasprava, sva ministarstva učestvuju i usvaja Vlada Republike Srbije. Da li je svaki put tako? Pa naravno. Pa kako mislite? I prostornim planom... Mi smo imali priču, koleginica je radila skoro priču gde prosto nije dobila ni odgovor ni ministarstva, ni opštine, niti je bilo javne rasprave za izgradnju hidroelektrane. Prosto bilo je slučajeve. Ja sad ne mogu tačno bilo da setim. Bilo je slučajeva na Rakijskoj regiji. Koleginica je radila... Izvinjam se. Mogu da kažem nešto? Znači, ova priča je vrlo dirljiva vaša. Znači, prosto čovek ne može da ostane garant na vašu zabrinutost da će nečija deca ostati bez vode. Na vašu priču o ugljen dioksidu, o globalnom zagađenju. Znači, to što se radi upravo je to. Znači, naša deca su ostala bez vode. Naša deca su ostale... Hajde, sad se opet vraćamo na istu priču. Šta bi bilo prema vašem mišljenju rešenje i prema vašem mišljenju s obzirom na to da građani protestuju, da su nezadovoljni, da li su oni prema vašem mišljenju izmanipulisani? Isto pitanje za vas. Izvolite prvo vi, pa će gospodin Perić. Jesu. Ljudi su izmanipulisani. Pre svega, ajde da vidimo šta kaže zakon. To što gospodin Perić priča, da postoje prostorni planovi, ajde da preispitamo prostorni planovi, da vidimo za koga su oni pravljeni. Ja govorim o prostornom planu Stara planina. Lokacije 2008. godine, 2009. uredbom stupio na snagu. I koga je pravio? To ćemo kasnije kad se budemo videli izvan studija. Zašto kažete? Dajmite mi uzimati vreme. Ja ne verujem da je bilo kod investitora današnjih pravili su taj, ne znam šta hoćete da kažem. U čemu je problem? Ko je pravio te prostorne planove? Lako, gospodine Periću. To ko je pravio prostorni plan, vi znate vjerojatno Norveško ko je pravio prostorni plan, a ne znate ko je pravio ovde. Prostornim planom, Stara planina, predviđa su 62 lokacije za izgradnju malih hidrocentrala. Tamo im nije mesto. Znači, prostorni plan takođe je nešto što treba revidirati. Znači, Stara planina i ne samo Stara, zaštićena područja... Što niste pokrenuli postupak za izmenu prostornog plana? Čekajte, polako. Jeste pokrenuli postupak? Polako. Pa pokrenite postupak za izmenu prostornog plana. Gospodine Periću... I to je zakonski, može da se izvede. Gospodine Periću, ja razumem vas, potpuno vas razumem. Vi ste probali da ugurate u prostorni plan, znači, projekat koji se zove hidroelektrana Pakleštica, gde bi nestalo na desetine ribljih životinskih vrsta, najveće stanište raka koji je indikator da izmestite Visočicu 4 km iz svog prirodnog toka. Ako se to desi, a za to ste dobili potpis pozitivno rješenje gospodina Trivara. Jeste, to je tačno. Studija procene uticaja na životnu sredinu traje godinu i po dana postupak. Učestvuju sve institucije i svi stručnjaci u kojoj državi postoje. I onda dođe gospodin producent, kako ste rekli, čime se bavite, i kaže, to nije dokument koji je validan, to nema, to će sve da pomre tamo, mislim, dajte, molim se. Dobro, vi smatrate da to nije tako. Hajde sad samo za kraj razgovora da kažete šta građani planiraju dalje i na koji način planirate da se borite protiv ovoga što gospodin Perić smatra da je vrlo regularno i... Građani traže da ih ova država zaštiti. Znači, što se nikako ne dešava. Znači, traže da se ispune obećanja od ministra Trivana, koji je rekao da će taj problem da reši. Znači, ljudi su zabrinuti jer ostaju bez reka. Znači, ukoliko se to ne desi, šta preostaje građanima? Kakve slike mi imamo? Na sve strane vidimo krvave glave, kordone, milicije, ustavne sudove, petice i tako dalje. Tu su sve iste priče. Dobro, vi očekujete odgovor države. Gospodine Periću, kako prema vašem mišljenju teče čitav projekat izgradnje hidroelektrana i kako to s obzirom na to da su građani nezadovoljni, mislite da će se nastaviti? Građani su prevashodno nezadovoljni iz razloga ovih što gospodin iznosi, objavljuje, obmanjuje javnost i izjavljuje i iznosi neke podatke koji nisu apsolutno tačni. Znači, pričali smo i pre studija ovde za hidrološka studija i podaci RHMZ, Republičke hidrometeorološkog zavoda, za njega nisu validni. Bilo koja institucija u ovoj državi da donese bilo kakav dokument, on kaže nije validan. U svemu vidi teorije zavere i na osnovu toga stvara jednu lažnu sliku i onda onaj narod koji gleda ne razume o čemu se tu radi,
neće imati dobru informaciju, ima lošu informaciju. Iz tog razloga sam i došao ovde jednostavno da kažem da prevashodno to nije tačno. A generalno po pitanju našeg kolektivnog javnog interesa, zajednički vazduh nastruje sve. To da će reke da ostanu bez vode u skladu sa zakonom koji je danas propisan, to je apsolutno netačno. Da li će neko da individualno krši taj zakon ili neće, to je apsolutno nebitno. Takvi pojedinci moraju ili firme moraju da budu svakako kažnjene i bit će kažnjene. To je sa stvar. Ja sam pitao gospodina da li on podneo jedan jedini zahtev inspekcijskim službama da neko ne pušta biološki minimum. Jest. I da zato nema vode. Jest. Molim vas, pa isterajte taj postupak kako do kraja. Kako biste? Hoćete vi vam pomogne da isteramo to? Pa kad ste podneli zahtev, pa kako ste kogoći, nema problema. Pa naravno, dajte, kako, dajte, vidimo kako su... Mi ćemo kao strukovno udruženje čuti da se bavimo tim. Ajte, pomozite. Nikad se niste obratili. Hvala vam što ste bili gosti dana uživo.